Član juniorske judo reprezentacije Srbije Milan Bulaja šampion je Evrope. Judista zrenjaninskog proletera osvojio je zlatnu medalju na Evropskom prvenstvu za juniore u Talinu. Bulaja se takmiči u kategoriji do 100 kg i u prvom kolu je bio slobodan, dok je u drugom savladao takmičara iz Španije. U četvrtfinalu je slavio posle pobjede nad Slovakom, u polufinalu je savladao protivnika iz Holandije, a u finalu je triumfovao nad Estoncem. Tim povodom gradonačelnik Zrenjanina Simo Selapura upriličio je prijem za ovog šampiona i njegov tim. U razgovoru sa našom ekipom Bulaja nam je dočarao utiske, ali i predočio naredne ciljeve. Osjećam se isto, ja nisam neko ko se uzdiže posle tih nekih rezultata i to samo nastavim dalje da radim i to mi je to. Koliko je bilo teško, koja borba je bila najteža? Pa možda finale, zato što je bio taj neki pritisak, pošto je protivnik bio Estonac i znao sam da će sudije biti na njegovoj strani, to i znao sam da moram da ga bacim. I taj neki pritisak sam imao, ali ništa strašno. Šta ti je bilo najlepše, ono što ćeš da pamtiš sa takmičenjem? Pa možda to ekipno što smo radili i što smo uzeli medalju. Mislim da nikad u istoriji nismo uzeli medalju na juniorskom mix timu, tako da timski duh je bio dobar, energija, sve super, tako da to nam je bilo možda najdrže. Kaži mi, šta su ti naredni ciljevi, planovi? Pa sad imam svetsku u oktobru, tu planiram isto duže medalju, isto prvo mesto, dalje ćemo vidjeti. Su možda neke olimpijske igre cilj? Normalno. Da je ova medalja istorijski uspeh za zrenjaninski judo klub Proleter, potvrdio nam je i trener Nikola Savatović. Ovo je istorijski moment za naš klub, istorijski uspeh. Prvi put u istoriji kluba smo osvojili zlatnu medalju na prvenstvu Evrope. Milan Bulaja je to uspeo. Prethodnog vikenda u Talinu u Estoniji je održano prvenstvo Evrope za juniore. On je u prvom kolu bio slobodan, posle toga imao četiri efektne pobede. Sve protivnike je pobedio i ponom. Da kažem, dominantno je došao do titule evropskog prvaka. Znali smo da je jedan od favorita bio četvrti nosilac pre početka prvenstva. Očekivali smo da može da osvoji medalju i da je u samom vrhu, ali na ovakav način, na ovako dominantan način, nismo se nadali, ali nas je sve obradovao i sve učinio ponosnim i zaista smo pod utiscima svi. Jedan fantastičan rezultat i fantastičan uspeh za judo klub Proleter i za Milana Bulaju i za Srbiju i za naš grad Zrenjanin. Koliko je ova medalja značajna za grad Zrenjanin, rekao nam je gradonačelnik Zrenjanina Simo Selapura. Pa svaka medalja, posebno ako dolazi sa evropske ili svetske prvenstava, je značajna, obzirom da je ovo jeste olimpijska godina, da smo imali i u judovu naše predstavnike na olimpijskim igrama. Evo sada, dakle, dolazi jedna zlatna medalja, nešto što dugo godina nije bilo viđeno u zrenjaninskom judovu, naravno zahvaljujući reorganizaciji kluba od pre nekih godina, godina i po dana, stručnom radu, stručnom vođenju, imamo zlatnu medalju našeg Bulaje, trenutno je dečko na drugi na svetskoj rang listi, u poslednjih 25 mečeva koje je imao, dakle, nije imao ni jedan izgubljen meč i mislim da se stvarno radi o talentu koji zaslužuje najmanje da bude ispoštovan od strane gradskih čelnika, da se ukaže da imamo ozbiljan talenat, da imamo dobar klub koji radi u našem gradu i naravno ono što ga očekuje, koliko sam čuo, jeste svetsko prvenstvo već za 3 nedelje i verujemo da će i tamo dobro odbraniti boje svoje države pre svega, a zatim i svog rada. Pred Milanom Bulajom je svetsko prvenstvo koje će za 3 nedelje biti održano u Tadžikistanu. A kako ste imali priliku da čujete, ovaj šampion nada se još jednoj medalji, a mi mu želimo svu sreću na ostvarivanju tog cilja.